320-421 i 320-422. Pozovite nas, ostavite svoj komentar, kritiku ili pohvalu. Telefoni Plus Radija su uvek otvoreni za vas. Pressing. Pressing. Dragi slušalci, dobro jutro, 29 časova i 24 minuta. Sa malim zakašnjenjem krećemo u razgovor. Mi smo ovog jutra u nekoliko navrata najavljivali da će naši gosti, naši dragi gosti, danas biti gospodin Saša Stamenković, predsednik opštine Babušnica. Predsedniče, dobro jutro. Dobro jutro i dobar dan vama, slušalcima vašeg radija i gledalcima. I gledalcima portala. Dobro jutro i Dejanu Lazareviću, predsedniku Skupštine opštine. Dobro jutro. Dobro jutro. Da li je dug bio put, da li ima magle ili ste jutros morali prvo da pozavršavate neke poslove? Ja sam najavio da ćete malo kasniti. Pospavali smo se. Da li ste od besane noći pa zaspite negde pri kraju ili... Ne, ne. Nisu besane noći. Ja sam bio juče na putu, tako da sam kasno došao, ali od jutra smo imali neke obaveze, obaveze jutarnje u opštini i malo se to odužilo i zbog toga smo... Eto, malo zakasnili i izvinjavamo se zbog toga vašim slušalcima. Nikada nije kasno. I vama, kasno. Naravno. Da, nikada, nikada nije kasno, mi smo tu. Svojim predsjedničima, nekako ste raspoloženo krenuli ovo jutro. Da li to znači da u svojem budžet sve u redu, nemate političke protivnike, svi vas vole i pozicije i opozicije, da li to znači to? To lepo zvuči, ali nažalost nije tako. Hvala Bogu, budžet smo usvojili na zadnjoj sednici Skupštine opštine. I ja ne mogu, odmah da ne kažem, da ne mogu da sakrijem zadovoljstvo za budžet koji je usvojen. I sam nastav budžeta je urađen jako kvalitetno. Tu, evo, i zahvaljujem se i predsedniku Skupštine koji je uzeo aktivno učešće oko izrade budžeta, pomogao, znači, i meni. Zajednički smo veći deo posla odradili, a ujedno i tu je uključena i koalicija, trenutno ljudi koji su u vlasti i normalno službe koje se tim stvarima bave profesionalno u našoj zgradi. Trebalo je dosta vremena da se krčka taj budžet, da nekoga ne oštetite, da nekome to nema, da nekome date više, to ne postoji sigurno, ali koliko je vremena bilo potrebno da ga... Pa jeste, ovaj budžet se pripremao... Je se kuvao na jakoj vatri ili na tihoj vatri? Na tihoj vatri. Mi smo praktično i prošli put kod vas u emisiji sam o tome pričao, zato što ja to gledam iz dva ugla. Bio sam u jednom, u ovom mandatu postizbornom, u jednom trenutku bio opozicija, a od jula meseca pozicija, i naše najveće primedbe koje je prepoznao i predsednik opštine su bile da je naš budžet za 2013. godinu bio loš. I mi smo o tome na to ukazivali, o tome govorili gotovo celo prvo poluvreme ove godine. Kada smo došli u julu, praktično smo razgovarali o tome da budžet mora da bude onakav da naši građani osete boljitak u 2014. godini. Kada smo došli na vlast, o tome smo i pričali, i stvarno zbog nagomilanih problema, ja sam više puta i predsednik je o tome govorio, da prvi rezultati našeg rada mogu biti vidljivi tek na proleće 2014. godine. I nešto što je interesantno, što bih vam rekao, pošto vi niste pratili našu sednicu Skupštine, koja je bila 20. decembra, kada smo ovaj budžet i usvajali, ja ću vam reći da o jednom takvom aktu, kao što je i nesumnjivo najbitniji akt koju donosi jedna lokalna samouprava, to je budžet, opozicioni odbornici nisu rekli ni reči. Znači, nisu rekli ni reči. Niko se nije javio za govornicom, niko nije izašao da diskutuje o budžetu, praktično na predlog predsednika, pošto je on ovlašćeni predstavnik ispred opštinskog veća i predlagač budžeta, on je govorio o budžetu i posle više niko nije javio, i mi smo budžet usvojili velikom većinom
glasa. Da li to znači da su ostali bez teksta, da nisu imali šta da kažu, ili da je to možda bio neki njihov tihi oportuni protest ili... Obično opozicija jedva čeka da o budžetu govori. Pa verujte... Aha, gledajte gde ste stavili. Aha, za ovo ste toliko i toliko. A u rezervi kod predsednika toliko i toliko. Predsednik je ostala i pozicija i opozicija. predsednik se dobro seća kako je to bilo kada smo mi bili opozicija i kako je to izgledalo i koliko se diskutovalo i koliko je vremena utrošeno sa naše strane da objasnimo da budžet nije u redu, a sa strane tada predsednika da je, naravno ja razumem to da mora svako da brani svoje. Ali evo sada smo imali tu priču da u jednom takvom aktu se uopšte ne diskutuje. Opozicija je ta koja treba da parlament koristi, odnosno naš lokalni parlament koristi za sučeljavanje mišljenja. I čini mi se da dolazimo u onu situaciju da su mnogo jaki po babušničkim kafanama, da su u babušničkim kafanama vodi politika, a da... Posle treće rakije. A da... Treće, pete, šeste, a da tamo gde ih je narod birao, niko ne progovara ni reči. Stvarno apelujem da... Meni je bilo neprijatno kao predsedniku Skupštine da se o jednom takvom aktu ni reči ne progovara u našem parlamentu. Da to nije bilo neki njihov, mislim, nećemo ih analizirati, svako se ponaša kako on smatra da treba, da to nije bio neki... Da, ne, evo, samo još ovo da kažem, ja se izvinjam. Uh-huh. Ne, nije to da meni to smeta, ali samo to pokazuje jedan odnos prema... Ja sam i pozvao i prošli put i predsednik i svi mi da je dosta podelama i deobama i da aktivno svi učestvujemo u nečemu i da pravimo jednu vrstu kohezije oko glavnih pitanja u opštini. Iako je, evo, ja sam to razumeo na drugi način, ali evo, sad mi vi dajete neku asocijaciju da je možda je ovo, možda su ljudi zadovoljni potpuno time što smo mi uradili i hvalim na tome onda. Ako to tako shvataju, onda ajmo zajednički za sada primenjujemo budžet i da na proleće uradimo dobru stvar za naše građane. Ja se čudim zašto je predsednik došao toliko nasmejan i zadovoljan. Eto, svi mu usvojili budžet i su aplaudirali ovi iz opozicije. Šalimo se ozbiljnom stvari, ali je pomalo čudno zaista da nisu kritikovali, a da nisu ni hvalili su jednostavno. Pa dobro, jeste čudno... Rađen izuzetno, da kažem, studiozno, pažljivo, dosta vremena je utrošeno na ceo budžet, tako da moguće da jednostavno svi neki iz opozicije bili zatečeni. Ali dobro, ja ne bi više o tome. Ja bi da jednostavno malo porazgovaramo o samom budžetu, o nekim stavkama novim u budžetu. I po meni ovo je, za razliku od ranih budžeta, budžet koji se dosta razlikuje, pre svega po mnogim karakteristikama u njemu. Pre svega, evo ja ću sad samo da spomenem neke stvari, pre svega je restriktivan, jer to se odnosi na ovo vreme u kome živimo. Svi vidimo da je vreme jako teško i da mnoge opštine izuzetno teško postoje i funkcionišu, čak neke opštine imaju i dugovanja i sve one probleme sa kojima se svi, pa čak i obični građani, sreću ovo vreme. I zato smo mi gledali da obuhvatimo sve, da kažem, oblasti, zato i restriktivan. Također razvojni u delu svih onih, da kažem, pre svega investicije koje planiramo i obuhvatili smo i onaj socijalni moment, znači socijalnog karaktera i tako dalje i tako dalje. Znači, sada ne znam da li da ja napravim kratku prezentaciju. Ne, o budžetu ćemo kasnije da uđemo još detaljnije da govorimo. Ja želim još malo zadržimo na nekim vašim observacijama. Ja sam na sličan način počeo razgovor. Ovde su bili Milan Popović i Branislav Kostić, ljudi koji su dugo godina u lokalnoj samoupravi. Ja sam želeo, konstatovali smo zajedno da ste vi kao jedna velika firma, kao jedno veliko preduzeće koje ima sve prihode, koje ima rashode, s tom razlikom što to što radite kontrolišu oni, odakle najviše para, da tako kažem, stiže uslovno. Interesuje me taj deo koji je jako bitan, to je ta unutrašnja funkcionalnost, kakav je
odnos, kakva je radna disciplina, kakav je odnos ljudi koji rade u onim servisnim službama u odnosu na ovaj narod tamo i tako dalje. Dakle, u kojoj meri se zadovoljni funkcionisanjem lokalne samouprave? Hoću da uđemo unutra malo, da mi te detalje iskomentarišete, a potom ćemo krenuti dalje. Znate kako? I interesuje me kroz vašu prizmu kako sve to izgleda. Opština Babušnica, nažalost, sada se susreće sa tim problemima, najviše se osjeća, znači, taj malo i generacijska razlika. Znači, za razliku od opštine Pirot, pretpostavljam, opština Babušnica, jedan deo, da kažem, stari generacije polako silazi sa te, da kažem, radne scene. Dolaze neki mlađi ljudi, ali prvo tu dolazi do jedne konfuzije, drugo, sam način rada i brzina kojom se danas funkcioniše i radi i donose odluke, mnogi ljudi, da kažem, u tom delu se slabije snalaze. Tako da mi kao političari koji smo došli na vlast, normalno je da imamo problema i da imamo neka uska grla upravo u funkcionisanju iznutra. Evo, na primjer, kod, recimo, donošenja nekih sredstava ili nekih para koje treba da se realizuju ili da se brzo donese odluka, da se raspišu neke javne nabavke, dosta smo imali problema u tom delu da se sprovode loše javne nabavke, o čemu je govori predsjednik Skupštine u prošloj emisiji, i da zbog svih tih, da kažem, unutrašnjih dešavanja, mi doživimo jednostavno gubitak nekih sredstava. Tako da smo krajem 2012. izgubili nekih 5 miliona upravo zbog službi koje su jednostavno malo svojom nemarnošću nisu odradile posao kako valja i jednostavno došlo do gubitka, odnosno sredstva su vraćena gore Republici. Tako i ovoj godini. I upravo iz tog razloga smo mi zahtevali od načelnika opštinske uprave da napravi novu sistematizaciju, gde smo normalno se malo uključili i mi, i upravo ta nova sistematizacija je usvojena također na ovoj zadnjoj sednici Skupštine. I nadamo se da će u po realizaciji te nove sistematizacije da se ljudi kvalitetnije uposle, da jednostavno svoj posao i obaveze prihvataju ozbiljnije, a i svi jednostavno na njih utičemo tako i delujemo, i da jednostavno svako odgovara za određenu oblast za koju je zadužen. Tako da, pored, da kažem, te generacijske smene, političkih dešavanja, tu su, znači, ljudi iznutra koji su jako bitni u funkcionisanju lokalne uprave, u funkcionisanju opštine, jer upravo ti ljudi iznutra treba da budu profesionalci, ljudi sa određenim znanjima, kvalifikacijama, i oni treba da nose najveći deo, da kažem, te neke priče. Međutim, evo, iz nekog udaljenog sela čovjek je krenuo rano, došao da završi posao, pa onda iza šaltera ljudi koji tamo rade spustili ono, vi nemate uslužni centar. Ima. Zamislite u uslužnom centru, on gurno ovo neće, sačekajte, ima vremena kasnije. Ne, nije to problem. To nije. Interesuje me i ta funkcionalnost, odnosno odgovornost ljudi, jer ljudi ne znaju za njih, oni će kažu, a Saša Stamenković i Dejan Lazarević nisu dobro organizovali rad. Da. Ja sam govorio samo u tom prvom delu, da kažem, problema sad. Drugi deo problema je i nedostatak kadrova. To je nešto da mi imamo problem definitivno, i jednostavno funkcionisanje uprave treba da se osveži, da kažem, mladim kadrovima, pre svega visokoobrazovanim, tako da su nam potrebni i pravnici, ekonomisti i cela ta struktura, da kažem, visokoobrazovanih ljudi za kojima bukvalno naša opština vapi, da bi moglo da se to jednostavno funkcionisanje stavi na viši nivo. Ali sami znamo da upravo novi zakon i sve ovo što sprečava dalje zapošljavanje ljudi, sve one kvote koje su određene od strane Ministarstva finansija, one omogućavaju jednostavno primanje novih radnika. Ali dobro, za sada oslanjamo se na ovo postojeće. Što se broja radnika tiče, se uklapate u one kriterijume? Da, uklapamo se u te kriterijume. Normalno, ukoliko Direkcija za puteve i ona uđe, onda se ne uklapamo. Za sada se uklapamo. Ali nadam se da ćemo i sa ovakvom, znači, strukturom, a već smo radili na tome, drugi ljudi su sami shvatili da je vreme tako kako je, i sad ja vidim da svi posao shvataju ozbiljno, i ja se nadam da ćemo u narednoj godini svi jednostavno biti na višem zadatku i da ćemo raditi posao dobro. Neka hijerarhija, kako funkcionišete? Pretpostavljam, postoje dani za kolegijume, za uži kolegijum, za kolegijume sa načelnicima odeljenja, imate neka javna preuzeća. Kako to funkcioniše, kako silazi do ovih dole u operativi, imajući u vidu upravo to da taj rad, odnosno disciplina u radu i organizacija posla budu značajni? Pa veoma teško pitanje ste mi postavili.
zato... Spremi se po narodni put. Da. veoma teško pitanje. Ne, to je jako značajno za građane. Najznačajnije. Šalimo se, jako. Moramo da menjamo svest. Jako je teško pitanje. Odgovor. Prekažem nešto. Evo, predsjednik je lepo objasnio neke stvari. Ja ću pokušati da budem jasan da to naši građani shvate. Vidite, veoma je teško biti na političkoj sceni Babušnice. Zato što smo mi mala sredina i svi se znamo. Samo da vam kažem, ja sve ovo imam u vidu jer potpuno dobro znam kako funkcioniše, kako ljudi razmišljaju, znam kakvi su sve vetrovi duvali, tako da ukoliko, zato sam pitao, ukoliko se nam uspostavi red dole i vi nemate kompletan uvid i dobru organizaciju, dozvolite mi da... Uvek će biti krivi ovi prvi ljudi. Izvolite, ništa neću više da kažem. Znači, mi smo mala sredina, jedno 10 puta manja od Pirota. I možda malo više, možda malo manje. Kad kažem, mislim samo na grad Pirot, odnosno na Babušnicu. Ne, sa okolim selima. Tako je nekakav odnos. Da. Mi se svi dole poznajemo i mnogo se dobro poznajemo. I sada ja od 7 sati do pola 3 treba da budem predsjednik skupštine, a od pola 3 treba da budem tamo građanin sa mojim prijateljima, komšijama i svim ljudima u Babušnici, svi me ljudi znaju. Ne samo mene, nego i predsjednika i sve. I sada su velika očekivanja. Velika su očekivanja, ajde sad ovo, pa sad ćemo ovo, pa... A da bi se to uradilo, politička klima je u Babušnici, vi ste o tome pričali, uvek nestabilna. Uvek tu su neki recidivi prošlih vremena i 50-godišnje vladavine jedne partije, pa posle prerasla u drugu, koja nije menjala vlast sve do... Način razmišljenja. Do ove godine, način razmišljenja. I onda mi sada imamo ovako. Imamo, recimo, opštinsku upravu, u kojoj još uvek ima onih ljudi koji su i u prošlim vremenima imali značajnu ulogu i u nekim prošlim vremenima i još nekim prošlim vremenima imali značajnu ulogu i vodili politiku. I sada se osjeća tu jedna situacija da pojedini ljudi u opštinskoj upravi nisu profesionalni u svojem radu. Zašto? Pa više bi volili, sad gledamo iz političkog ugla, da gurnu klip u točkove predsjedniku opštine, predsjedniku skupštine i sadašnjoj lokalnoj vlasti, da bi se ponovo vratili po znacima navodanje njihovo. Da nešto ne funkcioniš. Da nešto ne funkcioniš. I ja bi sada, kada bih rekao da sve funkcioniše onako idealno, ne bih govorio istinu. Znači, to jednostavno nije tako. Mi smo u velikom problemu zbog toga. Govorim sada o vremenu od kada sam ja predsjednik skupštine, znači praktično još malo pa 6 meseci, imamo značajnih problema iznutra. I obeća... A ne možete im ništa? Ne. Pa, ne možete da ih otpustite? Da vam kažem nešto. Od nove godine, evo ja sad to najavljam, možda će i o tome i predsjednik da verovatno će govoriti, ali kao što su najave iz Republike, smo dobili neke najave, ja sada najavljam da od nove godine i u Babušnici će se neke stvari promeniti. I da ne bi mnogo dužio, na udaru će biti svi. Na udaru će biti prvo opštinska uprava, pa će biti na udaru naša javna preduzeća, pa će biti na udaru naše ustanove, svi. Na udaru smo, ako smo na udaru svakodnevno, predsjednik opštine, ja kao predsjednik skupštine, morat će biti na udaru i neki drugi. Kad kažem na udaru, naravno po znacima navoda, ali provere njihovog rada će biti i mi ćemo morati sa time da se suočimo. Daću vam još jednu priču. Kod nas u Babušnici već 2 meseca prisutni su ljudi iz privrednog kriminala. Ja ne znam da li neki papir nisu promašili. Znači, svakodnevno su to.
ako su, ako smo na udaru bili mi, mi moramo sada da vidimo šta to, šta je to izazvalo celu tu priču da privredni kriminal dolazi kod nas dva meseca uzastopno, pa mi praktično moramo, ne možemo da radimo normalno svoj posao, nego moramo da ugovaramo ovaj tome. E, morat ćemo vidjeti da li, ko je odgovoran za to što dolazi privredni kriminal kod nas. Moramo da vidimo, šta se događa sa upravom, da li je sve tu u redu, da li je sve tu čisto. Mi da vidimo i politički, a ovo drugo će da proverava neko drugi, i da vidimo šta se događa u našim javnim preduzećima, jer po principu javna preduzeća mi ovaj, su ljudi koji niti idu na izbore, oni su u javnim preduzećima zaštićeni, dođemo do, dođe se do vlasti, postavimo neke ljude, oni se opuste zbog toga što su tamo negde, niko ih ne vidi, rade ili ne rade, više ne rade nego što rade, a rezultati katastrofa. E, to više neće moći. Ja sam dao predlog, jedan predsjednik opštine radikalan, on se sa tim složio, da mi pojedine naše ustanove praktično gasimo zbog nerada. Recimo. Šta će nam? Neću o tome. To ćemo kasno. Okej, razumio sam se. Ali mi moramo da dovedemo našu lokalnu samoupravu, upravu do savršenstva, da ona stvarno odgovara potrebama, a da novac koji sada praktično rasipamo usmerimo u neke druge stvari. Predsednik će govoriti sada o projektima, o onome što ovaj budžet projektuje. Mi smo zacrtali mnogo krupne stvari za proleće. Mnogo krupne stvari. Ja vam kažem, ako ih ne budemo sproveli, o tome sam govorio i ranije, ja ću podneti ostavku. Što se tiče ove kontrole, ljudi rade svoj posao, međutim, da li je to neka namera drugačija bila ili ne, nadamo se. Ono što je važno, to je da se na kraju kaže izveštaju svemu tome, ali da se na isti način nastavi, ne, da se kontrolišu. Evo, reću vam jednu stvar, nema ja problem sa tim što ljudi rade svoj posao i treba da ga rade. Mako to bio. Nego su to uglavnom anonimne prijave i mi imamo sada jednu grupu ljudi u Babušnici koja se samo time bavi. Piše raznorazne, možda tu ima i opravdanih stvari, ali je većina, kada se ne potpiše čovek ispod toga, to znači da ima neku lošu nameru. Ja to tako doživljavam. Ma puno toga, ja sam čitao neke stvari gde su totalne, notorne, neistine, izmišljotine. Praktično, čini mi se, da je to usmereno na jednu stranu. I da se to samo na tu stranu to gura. Ovdje smo mi zahvatili toliko širok pojas, da mi samo moramo, ja o tome pričam, da samo moramo da se time bavimo. I mi se time bavimo. Jer moramo, po dužnosti. Gospodine predsjedniče, ova je politika na svoj način. Vi ste ovih dana bili interesantni u smislu da se govorkalo, čekalo se od ozgo da stigne Katil Ferman u smislu izlazi se, ne izlazi se, napravljen je spisak, na tom spisku nema Babušnice, pa se neki možda razočarali i tako dalje. Koliko to unutar stranke uznemirava i da li postoji neko jedinstvo, neka homogena vaša atmosfera u vašoj stranci, vi ste iz Srpske napredne stranke kao predsednik opštine, ili mirno spavate kada je sve ovo u pitanju? Izvinite što i ovo moram da pitam, ne izvinite, nego pitam ovo zbog toga da bi zaokružio tu temu, jer stalno se priča o nečemu umjesto da se puste ljudi da rade svoj posao. To je ovo što je Deki već pomenuo. Pa ne znate, pored svih ovih problema, evo i predsednik Skupštine je napomenuo jedan deo samo tih problema. Međutim, opština Babušnica ima stvarno ogromne probleme i ona ne bi ni bila devastirana opština. Da, ali vi kao da ne možete bez problema. To je tako da pa ne, sve opštine, ja evo sa kolegama iz ovih opština koje su devastirane pripadaju toj nekoj neslavnoj četvrtoj kategoriji gde smo i mi, svi imamo slične ili malte ne iste probleme. Da sad pored svih tih problema mislim da najmanje nam trebaju ti, da kažem, unutarstranački problemi. Tako da ja o tome stvarno ne bi govorio. Babušnica je napravila izuzetno dobar rezultat na izborima kao Srpska napredna stranka.
imamo sva ta neka kvalitetna dešavanja, ali ja sam uvijek bio, i evo ova najava od strane predsjednika Skupštine, šta ćemo raditi sa svim onim, da kažem, ljudima pre svega koji se neodgovorno, nemoralno, pre svega neradnički ponašaju, u narednoj godini sankcionisati na najmogući radikalni način. E, isto to, ja se tako ponašam, tako jednostavno funkcionišem, tako će biti i u opštinskom odboru Srpske napredne stranke. Znači, sve ono što nije kvalitetno, što jednostavno ne daje neki rezultat, a najveća, da kažem, negativnost je upravo u onom delu mešetarenja i raznih tih, da kažem, dogodovština, a da bi samo zadržali neke pozicije u vlasti ili u stranci, ja sam protiv takvih ljudi, javno, i uvijek ću javno da iznosim sve ono što oni rade loše. E sad, nije dovoljno samo da ja dam tu osudu, to treba izvršni odbor stranke, da najzad tu povuče neke korake i ja očekujem da će to uskoro da se desi, a ujedno, neću govoriti o nikom drugom, govorit ću o sebi, spreman sam i da prihvatim sve one odluke koje će centrala stranke da donese, vezano i za mene, i za neke moje kolege, ali ja tu priču proširio. Predsjednici opština treba da snose odgovornost u delu sve ono ako greše, jer svako misli da ne greši. Samo za ono gde su odgovorni. Da, samo za ono gde su odgovorni, ali ajde, uopšteno da kažem, ali ujedno mislim da treba da se ta lista proširi. Znači, i da jednostavno svi mi u Srbiji najzad shvatimo, pre svega na funkcijama, da moramo da se visoko, odgovorno ponašamo. Što kažem da se ta lista proširi? Da se proširi i na narodne poslanike, i na načelnike, i na sve one funkcije po Srbiji, znači da se obuhvate, znači ta neka merila kontrole. Prihvatim, ja ću prvi to da prihvatim, bez ikakvih problema. Ja se čak u šali kažem, ponekad i priželjkujem da se nekako izvučem iz ove situacije koje čekajte mandat, nek se završe. Da, u šali kažem, jako složena i jako teška. Međutim, posle promjene vlasti definitivno sam se ohrabrio. Jednostavno, mogu da funkcionišem onako kako mislim da treba da funkcionišem i ja i sve ove službe. I upravo ovaj budžet koji smo uradili i sve ove ideje koje imamo za narednu godinu pokazuju da jednostavno najzad i babušnica bi trebalo da krene sa te neke mrtve zašte. Ukoliko nas sve ovo ne spreči, o čemu smo mi sad govorili, o, da kažem, ljudima u samoj opštini koji su ostali, a imamo dosta njih koji su politički ostrašćeni, do recimo nekih spoljnih utice sa strane koji svakodnevno pokušavaju, ne znaju na koji način da nas zaustave, pa onda idu preko nekih, da kažem, tih malo... E, to me interesuje, jeste bili skoro u Beogradu, jeste dobili neku informaciju u smislu da vam neko tu nešto iza leđa i ne, tako, ne, ja lično, bilo otvorenih razgovora? Pa ne, ja lično ništa nisam dobio, znači sve ono što se šuška, što se priča ovako, ništa zvanično. Evo sad ću vam kazati nešto što može bude veoma interesantno, mi smo dobili istraživanja CESID-a. Ne znam da li ste čuli, ima tu dosta detalja, oni će vam koristiti kasnije kad krenemo da analiziramo budžet. I ja hoću malo po oblastima, da taknemo svaku oblast, a tu ima dosta toga. Prema istraživanju CESID-a, najveće poverenje što se tiče lokalnih funkcionera, ispitanici ukazuju predsjedniku opštine i njegovim saradnicima, najveći je broj ispitanika koji smatra da upravo predsjednik opštine najviše izlazi u susret potrebama građana. I još samo još jedan deo prema istraživanju CESID-a, korupcija u babušnici ne predstavlja veliki problem samoj babušnici. Ovo je nešto što je za mene kao novinara koji veoma često čita i drugačije izveštaje, nešto što mi dozvoljava da vama obojici, posebno vama, čestitam na ovakvom stavu. Da čovjek u babušnici ima podršku, to znači da... Naročito... Da se nasmijemo. Da. Pa ne, drago mi je što jednostavno ipak... Ja sam to juče načuo za jednostavno to neko istraživanje koje smo dobili mail od naše opštine. Da. I mogu samo da kažem da normalno prijatno je čuti da poverenje građana je, da kažem, naklonjeno bar u većoj meri meni, i to je jednostavno pozitivna stvar za mene. Jednostavno da pored svih ovih problema za mene čisto dodatna energija da jednostavno još kvalitetnije krene napred. Ja bih rekao da je to samo potvrda vašeg načina razmišljanja i ophođenja prema ljudima, i da je to na neki način, jeste bre, to tako treba da bude. Asfalt u centru grada, da, to tako treba da bude. Da ljudi imaju poverenje u svog gradonačelnika, predsjednika opštine, predsjednika skupštine opštine, da su ih birali, da, oni rade za nas, to tako treba da bude.
Da. Pa ne, kako da ne? Pa ne, definitivno mi tu neke stvari sečemo i idemo napred. I sve što smo sad govorili, moramo najzad da stavimo tačku na neka ranije dešavanja, na to mrtvilo koje je uhvatilo Babušnicu i da kroz sve ove aktivnosti najzad i Babušnica dođe i da stane gde treba da stane i da se vrati u onaj nekad period kada se nešto, da kažem, koliko toliko radilo. Gospodine Lazareviću, kažete vi samo još nešto o svemu ovome što smo sad govorili, pa onda napravimo kratku pauzu, okladio se čaj. Dobro, i krećemo u napad na budžet. Da. Ja mislim da to istraživanje koje je radio CESID, koje je, koliko vidim, tamo negde u septembru je sprovedeno. U septembru rađen. Tako je. Da je dosta doprinulo i to što je predsednik, ja sam mu zahvalan na tome i on je očigledno po ovom istraživanju napravio pravi potez što je napravio koaliciju sa nama. I mislim da je to dobra stvar i neka se penju procenti, mi moramo da nastavimo sa radom i kaže vam, ako na proleće ne završimo ono što smo zacrtali, ono o čemu ćemo da pričamo malo kasnije, smatram da ne samo javna preduzeća i ono o čemu sam malo pripričao, onim sistemima kontrole, da smo i mi ti koji treba da se zapitamo da li smo mi, bez obzira na procente koji govore da treba da budemo tu, da li zaslužimo da budemo tu. Mi moramo da svakodnevno dokazivanje. Mi moramo da ono što smo zacrtali do proleća, početka leta završimo. Inače, džabe nam procenti, pakovanje kofera, što se govorim u svoje ime. Razumeli smo se, ja mislim da sam pogodio temu da u ovom prvom delu malo govorimo o tome, da pogledamo i sebe u ogledalo, ali da vidimo i kako rade drugi oko nas, upravo ovo što je Dejan Lazarević već pomenuo. Dobro, vidim da se Dejan vrpolji, da mu je kutija cigaretama u ruci, 5 minuta do 10, imamo 7 minuta time-outa za jednu pesmu, za male oglase i onda se vraćamo nazad. Radio Plus 90,3 MHz. Otvoreni radio u otvorenom gradu. Radio Plus. Radio Plus. Plus Radio. Pressing. Pressing. 10 časova i 7 minuta, naš serijal Pressinga, tačnije emisija u kojima pokušamo da pogledamo sve ono što se događalo u ovoj 2013. godini, se nastavlja. Dakle, imali smo Radnički, pa smo imali Dunav, pa smo imali Milana Popovića i Branislava Kostića, pa smo imali direktora javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zorana Nikolića, danas Babušnica, sutra je pauza s obzirom da je opštinsko veće, trebalo je da bude Boban Tolić, on će biti preko sutra, pa onda Radova Nikolić Toplana, pa onda sportski centar Nena Đorđević i poslednji tamo 30. januara biće predsednik opštine Vladan Vasić. Gospodo, sad prelazimo na ovaj drugi deo. Ja sam želeo da otvorite dušu, na sličan način su govorili i vaše kolege iz Pirota. Jedan detalj samo u tom funkcionisanju nisam pomenuo, a to su papiri, to su uredbe, to je toliko toga, kako oni to zovu, giljotina propisa i tako dalje. To se svakodnevno ponešto menja. Tamo krenete da spremate jedno, oni promene drugo. U kojoj meri, na koji način to zaustavlja rad ili utiče? Pa onda kažu, donesite još te i te papire, ovo nije gotovo, ovo je gotovo. Pa se promenila nadležnost, bilo jedno ministarstvo, sad je drugo ministarstvo. Ja samo kratko mogu da kažem da kada slušamo ovako preko medija, sve te promene treba da poboljšaju rad. Ali bar do sad, sa čim se ja srećem, vezano oko odluka i sve te, celokupne te papirologije,
mi jednostavno samo imamo tu tapanje. To možda bude bolje, izvinite, ali ako je počelo na jedan način, pa sad treba da se menja na drugi način, onda to zaustavlja, a neke stvari gledate, a narod vas gleda i kaže, gledaj ovi rekoše da će do septembra ovo da urade, a oni ne mogu da urade tako, ni do januara. A naročito kada dođete u opštinu koja već je u problemu. Ne može preko noći da se nešto krupno promeni i da krene odmah pozitivno da se dešava. Treba vremena. Tako da i ovo vreme koji za nas, dosta smo vremena izgubili upravo vezano oko znači, tih dešavanja, oko raznih odluka, promena odluka, neke odluke koje su se vukle godinama, onda i normalno tu su novi zakoni koji svakodnevno pristižu, kao i sad ovo je vezano za javne nabavke, sve ove procedure vezano oko uvođenja izvidjača u... Te javne nabavke su čudo postale. A sad postoji čudo, evo mi se srećemo, mi smo sad imali javnu nabavku koja je zatvorena, a već imamo najavu ovi koji su konkurisali da će da se žale, da stopiraju, da traže veštačenje tih njihovih ponuda i tako dalje. Gubljenje vremena. A mi tu gubimo vremena dosta. E, to je nešto čega se ja najviše plašim za narednu godinu, da upravo zbog tih proceduralnih stvari mi opet ne doživimo i da nam ne padnu mnogi tenderi u vodu. I pored sredstava i para koje smo obezbedili, koje smo spremili za sve te aktivnosti koje imamo u toku naredne godine. Neće. Biće, biće sve u redu. Ja sam po tom pitanju optimista i sprovešćemo mi sve kako treba i kada budemo to sve sproveli, onda će se valjda i realizacija videti. Ali reći vam jednu stvar. Kad ste postavili ovo pitanje, odmah sam se setio nečega što sam čuo pre par dana. Govorit ćemo sada, koliko sam razumeo, o budžetu, a ja ću samo jedan segment tog budžeta i onoga za šta smo izdvojili novac, a da napravim jednu paralelu sa ovim što ste vi govorili o tome, o papirologiji, o dokumentaciji i tako dalje. Vezano je za narodnu kuhinju. Nama, mi smo opredelili sredstva za narodnu kuhinju i narodna kuhinja definitivno je ušla u naš budžet i narodna kuhinja će u Babušnici posle dugo vremena, nažalost, ponovo zaživeti. Zašto? Nažalost, zato što smo došli u toliku besparicu da ljudi žive ispod jednog dostojanstva življenja. Ali šta sam želeo da kažem? Narodna kuhinja, kada se kaže novi budžet, tu se smatra da nešto treba da počne da funkcioniše od nove godine. Znači, ja bih voleo da sutra sredimo svu papirologiju i da od 1. januara, odnosno već od 2. krenemo sa narodnom kuhinjom. Međutim, to je nemoguće, raspisivanje javnih nabavki i celokupna dokumentacija će se srediti i evo ja to sada najavljujem, da narodna kuhinja će početi sredinom marta ili početkom aprila naredne godine. Takođe, još jednu stvar ću pomenuti, pa ću onda ostaviti predsedniku da on dalje priča. Mi smo u budžetu opredelili novac za kupovinu 3 mini autobusa, već jedan imamo, praktično ćemo imati 4 i mi ćemo našu decu, najsiromašnije građane, penzionere na teritoriju opštine Babušnica prevoziti besplatno. E sad tu takođe ide papirologija, raspisivanje tendera za nabavku novih autobusa, to traje određeni vremenski period, pa onda kada nabavimo autobuse, moramo da rešimo ko će autobuse preuzeti, da li će to biti novo javno preduzeće koje ćemo formirati ili ćemo autobuse dati nekoj našoj ustanovi da ona sprovodi prevoz naših ljudi, pa je tu dodatno vreme. Ja se nadam da mi, pošto je prevoz nešto veoma bitno, a tražili su nam iz drugih ovih kuća koje se bave prevozom ljudi, strahovito velike subvencije za njihove usluge, praktično oko 1 000 000 dinara u toku jednog meseca. Mi moramo podhitno i formirat ćemo najverovatnije timove koji će samo time da se bave, da podhitno, ja se nekako nadam optimistično da do početka
početka ili sredinom februara mi krenemo, ili početka marta, da mi krenemo sa prevozom naših ljudi i da sprovedemo u delo ovo što smo zamislili. Sve predsjedniče, pre nego krenemo da protresimo ovaj budžet, ja ću vam samo nekoliko detalja da kažem iz ovog istraživanja koje će vam poslužiti kao šlagvort. 40% stanovništva je nezaposleno, 63% ispitanika živi sa prosečnim mesečnim primanjima do 20.000, da su rekli da je popravka izgradnja puteva, parking i ulica prioritet, poljoprivreda osnov budućeg razvoja, zatim laka industrija, razvoj turizma. To traže, najveće nezadovoljstvo je stanje u saobraćaju, vi ste upravo rekli na koji način želite to da rešite, i čistoće u babušnici kao ukupan kvalitet života. I posebno apostrofiraju ove projekte Evropske unije. Eto, to su neki utisci koje, da tako kažem, stižu iz naroda. Pretpostavljam, kada ste krojili, šili, pravili ovaj budžet, da ste mnogo toga imali, jer svakodnevno živite sa tim ljudima. Pa evo da krenemo kako ste narodne pare podelili, koliko ukupno iznosi sam budžet za narednu godinu, zna se koji su izvori, pa evo da krenemo o tome. Pa ne, drago mi je što ovo istraživanje CESID-a upravo stiglo sad, i sada kada vas slušam ovo što čitate iz ovog dokumenta koji je dostavio CESID, posebno mi je drago što smo mi budžet upravo u tom pravcu i radili. Upravo se tu poklapaju mnoge pozicije, mnoge stavke, znači da smo pogodili temu. Razumeli smo i osetili problem naroda, jer to je za nas neko tržište koje nam je dalo povratnu informaciju šta treba da radimo u narednoj godini, i mi smo upravo budžet u tom pravcu i pravili, i on iznosi za ovu godinu 389.920.000. Ja sam malo pre rekao da je on restriktivan pre svega u delu, da bi sve ovo mogli da odradimo i da veći deo tih pozitivnih ideja sprovedemo, morali smo da se ponašamo restriktivno. Ja ću govoriti u procentima, da ne govorim sad, neću ići po pozicijama, nego onako uopšteno ću da, okay, jer bi dugo trajalo izlaganje budžeta. Pre svega, izdvajanje rashoda za zaposlene, tu smo dosta uštedili, nekih manje za narednu godinu 25,32%, što za malu opštinu nije malo, to je nekih oko 23-4 miliona. Takođe, korišćenje usluga i roba, tu su svi oni troškovi koje ulaze, možda interesantno samo da kažem, tu su i one dnevnice i putni troškovi i struja, voda, sve ono što ulazi. Tu smo takođe napravili jedno umanjenje za neki 14,51%, što je negde oko 15 miliona i nešto uštede. I takođe u delu subvencija smo dosta skinuli, jer dosta je subvencija išlo na neke stvari koje mi upravo procenjujemo da je bilo i suvišno. Tu imamo osetno smanjenje za nekih 54,54%, što je osetno. Tako da to nije malo. I sva ova sredstva tu koja u toj masi finansijskoj se štede, normalno okrećemo i usmeravamo ka razvoju naše opštine. Tako da tu dosta izdvajamo za ove republičke organe, da kažem, koji, evo, i mi kao opština moramo da se gledamo, pre svega tu je i služba, odnosno centar za socijalni rad, onda škole, dom zdravlja i tako dalje, tako da te institucije sve dobiće više u narednoj godini za neki 48,17%, što uopšte nije malo, a upravo sve ovo se odnosi na poboljšanje rada ovih institucija, a normalno u interesu naših građana. Sada kad su u pitanju Centra za socijalni rad, odnosno ova socijalna izdvajanja, zbog cele ove situacije u kojoj se nalazi naša opština i pre svega zbog gubitka posla jako puno radnika i ljudi koji su bili upošljeni, mi moramo tu izdvojiti dodatna sredstva, tako da smo u narednoj godini više u budžetu izdvojili neki 17,33%, što je za nekih 5,5 miliona više. A tu su sagledane sve one službe koje su nastale nove u prošloj godini i u ranijem periodu, a normalno tu su iz onih HIPA projekata službe koje rade, funkcionišu i tek treba još kvalitetnije da rade. Ja sad u delu investicija tu izdvajamo nekih 38%, pre svega tu se odnose sredstva za razne opremu, za građevinske objekte, delom da kažem i za infrastrukturu koja ide na ovu poziciju za građevinske objekte, koja je takođe uvećana za nekih 24,82%. Jedan deo, normalno veći deo ide preko naše direkcije za puteve,
gde smo zapravili nekih 30 miliona, da kažem, sredstava koje će odmah biti sprovedena kroz tender i javne nabavke početkom, odnosno krajem januara meseca, a ovaj drugi po dobijanje određene dokumentacije koja je u nekoj završnoj fazi. I samo tu sam zaboravio da kažem da smo takođe u onoj punom prvom delu gde su donacije i dotacije takođe radi uštede smanjili i tu neki 37,77%, što takođe nisu mala sredstva. E sad tu će nažalost biti malo oštećeni sve one sportske organizacije i klubovi koja normalno srazmerno ovim teškim vremenima u kojima živimo morat ćemo malo da tu idemo na njima na uštrb, ali gledat ćemo da im pomognemo oko raznih, da kažem, donacija koje bi trebalo da dobiju od nekih firmi koje koliko toliko posluju, a jednostavno preko potrebno, ukoliko su potrebna neka dodatna sredstva, gledat ćemo opet izdvojimo, kako ne bi ni njima nali veliku štetu. Ovde samo u budžetu kod nas malo smo vezano oko stavke, vezano koja se odnosi na poljoprivredu i razvoj poljoprivrede, tu smo osetno smanjili visinu, da kažem, pozicije, odnosno novca, iz razloga što u ranijim godinama je dosta ta pozicija naduvavana, a u realizaciji nije bilo maltene ništa. Tako da smo sada išli skromno, znači realno sa, znači oko negde oko 6,5 miliona ukupno sa subvencijama na toj poziciji, gde direktno oko 3,5 miliona izdvajamo za već neke akcije koje su u ranijem periodu se pokazale da su dobre i kvalitetne. To se pre svega odnose na sve one veterinarske usluge i na sve one usluge koje se subvencionišu poljoprivrednim proizvođačima u delu lečenja, da kažem, stoke i svega onoga što veterinari rade. Tu je normalno i ovo veštačko osemenjavanje. A nekih 3 miliona smo opredelili za, da kažem, prvi deo godine, a ta sredstva će biti plasirana kroz konkurse i sve one ideje koje će poljoprivredni proizvođači moći da rade konkurse, odnosno da rade projekte, programe, a da se javljaju na konkurse i da jednostavno preko konkursa ostvaraju bespovratna sredstva. Eto, na tu ideju smo došli, sada smo u izradi, znači pravimo jedan tim ljudi koji će, pre svega stručnih ljudi iz te oblasti, činiti te komisije, a ujedno ćemo jedan deo tima ljudi opredeliti da i pomažu poljoprivrednim proizvođačima oko izrade i realizacije tih njihovih ideja kroz, recimo, te projekte, a normalno da se javljaju po konkursu. Krenuli smo s ovom skromnim, nekom, da kažem, skromnim iznosom od 3 miliona, a kasnije u planu nam je da iz suficita, koji opština Babušnica, to mogu da se pohvalim, imamo suficit preko 50 miliona grubo, možda, ja mislim, bit će i 60 za narednu godinu, da ćemo veći deo kasnije suficita kraja maja, odnosno juna, izdvojiti i pojačati tu poziciju, a srazmerno svim onim projektima i biznis planovima naših poljoprivrednika koji će konkurisati i tražiti da ostvare određena bespovratna sredstva. Odmah tu mogu da kažem, ići ćemo na malo ukrupnjavanje svih tih ideja, da li se radi o voćarstvu, ratarstvu ili stočarstvu, tako da apelujemo na sve na poljoprivredne proizvođače da jednostavno idu na malo ukrupnjavanje i na veće dešavanje u poljoprivredi. Znači sve ono što je bilo sitno, recimo, naročito podela jedne junice ili ako su zasedi u pitanju manje količine, to ćemo da izbjegavamo, ići ćemo na to ukrupnjavanje, pošto imamo dosta mladih porodica koje zbog ove teške situacije ljudi jednostavno se okreću poljoprivredi i žele time jednostavno da se profesionalno bave. E sada mogu samo kratko da protrčim ovo što i predsednik Skupštine počeo da govori. Mi sada, pošto Babušnica je malo zaostala vezano oko te infrastrukture, što se i po istraživanju CESID-a vidi da jednostavni građani osjećaju potrebu oko uređenja te naše putne mreže i uređenja same Babušnice. Parking prostora. Da, tu smo upravo se izdvojili nekih u ovoj godini 880.000 dinara, oko smo izdvojili sredstva i normalno platili projektovanje iz samog centra Babušnice sa prilaznim ovim trotoarima. Tako da ja po završetku tog projekta koji je u nekoj završnoj fazi i po dobijenju određene sve ove dokumentacije prateće, mi planiramo već raspisivanje te velike javne nabavke kraja meseca januara, koje će iznositi negde oko 20 miliona dinara. Ujedno to sve se realizuje normalno preko naše direkcije i tu ćemo odmah uvrstiti još nekih 10 miliona, znači za uređenje par ulica u Babušnici koje upravo se završava ta neka projektna dokumentacija. Tako da već u januaru krećemo sa jednom velikom nabavkom i ja se nadam da tu nećemo imati problema oko same procedure, da bi već mogli te neke najpovoljnije izvođače da uvedemo u rano proleće i da krenu sa tim nekim radovima. Pored ovih aktivnosti, takođe imamo jedan vakum vezano oko izgradnje ove sportske hale koja je krenula da se radi u ranijem periodu od 2007. 2008. godine.
Tu je prethodna vlast i pored želje da to sagradi imali jedan peh vezano oko izvođača. Izvođač radova je firma koja je ošla u stečaj, ali upravo mi radimo na razrešenje tog jednog pravne zavrzlame i ujedno smo našli jednog potencijalnog izvođača koji je zainteresovan da po našoj, da kažem, preporuci da se prijavi na jedan, na takođe na tu javnu nabavku, na tender, a sa nekim rokom otplate do 5 godina da mu mi plaćamo po tim nekim godišnjim anuitetima do 5 godina, a da se hala sagradi u toku ove godine. To je takođe jedna izuzetno dobra, dobra ideja i dobro je što smo uspeli da pronađemo potencijalnog jednog izvođača, a kasnije po tenderu vidjet ćemo možda se javi više, ko je najpovoljniji, ta će normalno dobiti posao, a za ovu godinu mi izdvajamo tu nekih 5 miliona, a iz suficita ćemo izdvojiti još 5, to je 10 miliona za prvu godinu, u drugoj godini 10, trećoj 15, tako da ćemo u narednih 5 godina isplatiti ceo iznos. Također tu bih spomenuo, znači, i kupovinu ova tri minibusa, koje je spomenuo predsjednik Skupštine. Pored ta tri minibusa, mi imamo još jedan minibus. Odmah da kažem, zašto smo došli na tu ideju, sve ove ideje koje normalno vezuju se za čistu ekonomiju, za ekonomsku računicu, i sve ovo ima ekonomsku, veoma visoku ekonomsku opravdanost. Mi smo u ovoj godini izdvajali negde u delu subvencija preko 7 miliona prevoznicima na teritoriju naše opštine, jer znamo da je opština Babušnica razuđena opština, da imamo veliki broj sela, normalno, koje imaju još škole, hvala Bogu, te škole još rade, veliki broj nastavnika, učenika koji putuje do tih škola i normalno, kao i sve opštine, nama je preko potreban taj neki unutrašnji linijski saobraćaj, ali sva ona iskustva koja imamo u ranijem periodu su jako loša. Pored ovih subvencija, mi često imamo da neke linije ti prevoznici ne voze, jednostavno ne voze svakodnevno, naročito u zimskim periodima, i kad ima snega i kad nema, oni znađu nekad razloge pa ne voze, što jednostavno opet utiče loše na sve nas i najveća povika je posle normalno po nas ljude koji smo u lokalnoj vlasti, da smo mi krivi zbog tih dešavanja, i to je samo jedan deo, a onaj glavni deo je taj finansijski moment koji za ovu godinu su oni u svojim zahtevima i sve ono što su oni najavili da je njima najniža cena i najniža isplativa cena, sve to kada se stavi na papir iznosi negde oko 14,5 miliona. Tako da od tih 14,5 miliona Babušnica stvarno nije spremna da toliko daje subvencije za taj lokalni prevoz i mi smo došli na ideju da jednostavno izdvojimo tih 15 miliona i da jednostavno kroz javnu nabavku tender kupimo 3 minibusa i ovaj postojeći jedan koji imamo 4, da doregistrujemo neko preduzeće ili da napravimo novo javno preduzeće, upravo o tome radimo svi zajedno, uključujemo tu i pravnu službu, a da to novo javno preduzeće upravo vrši besplatan prevoz na teritoriji opštine Babušnice svih naših građana. Svih građana? Svih građana, besplatan prevoz. Prvenstveno to radimo zbog dece, školske dece, starih ljudi, penzionera, ali, boga mi, i zbog radnika. Što tako kažem radnika? Zato što i naši radnici, plate nisu sjajne, plate su, znači, stvarno skromne i suviše skromne, tako da barim u tom delu pomognemo i da im smanjimo troškove i da jednostavno taj novac usmere na nešto drugo. Ideja je jako dobra, gledat ćemo da istrajemo u toj ideji, sredstva smo opredelili, sada je, znači, samo u tom tehničkom delu da se dokumentacija, sva normativna akta pripremi i da se krene jednostavno posle skupštinskih odluka normalno u registraciju tog preduzeća ili u doregistraciju nekog postojećeg javnog preduzeća. Takođe, tu bih samo spomenuo, pored ovih ideja, takođe preko direkcije, pošto znate da u Babušnici ove stambene zgrade koje Babušnica ima su one bar starije zgrade, jako u lošem stanju, pre svega fasade, krovna konstrukcija i tako dalje. Tu smo došli na ideju da izdvojimo nekih 5 miliona za početak te jedne pozitivne priče, ali gde će najviše ti stanari biti uključeni u celo to dešavanje, oni će izdvojiti veći deo, odnosno mi ćemo kroz ovih 5 miliona biti neka vrsta, da ne kažem subvencije, nego odloženog plaćanja. Omogućujemo odloženo plaćanje stanarima koji će moći na 10-15 godina da vrše otplatu svog dela učešća koje će imati u izradi fasada, možda i solarije, vidjet ćemo šta će sve ući jednostavno u tim dešavanjima građevinskim, i da je najzad jednostavno i te stambene zgrade koje su stvarno oronule u jako lošem stanju, rešimo i to. Ovo jednostavno se nadovezuje na uređenje centra Babušnice, koje takođe će se raditi preko direkcije i za koje malo pre sam rekao izdajemo ovih 20 miliona, i to će takođe krajem januara biti ta isto velika javna nabavka, i pored tog uređenja, paralelno s uređenjem, znači, prilaznih trotoara i samog centra Babušnice, radit će se i fasade ovih stambenih objekata. E sad, tu da ne zaboravim, takođe jako interesantno,
Narodna kuhinja, predsednik Skupštine spomenuo, upravo zbog preko informacije koje dobijemo od Centra za socijalni rad, gde je i nova direktorica nama dala neke bliže informacije, takođe zahvaljujući Centru za ovom Crvenom krstu, koji je takođe uzeo učešće, već smo dobili neke nezvanične informacije da imamo negde najugroženih skoro oko 200 korisnika koji bi se javilo za, eto, tom vrstom pružanja usluge, pomoći preko Narodne kuhinje. Žalosno je što neke informacije već imamo da tu će biti i dece. Ja nezvanično imam informacije da u Pirotu ima jako puno dece koja isto kladuju. Su na Narodnoj kuhinji i kladuju. To mi kao vlast ne smemo nikako da dozvolimo i tu ćemo, vezano kad je u pitanju taj socijalni moment, stvarno najodgovornije pristupiti, znači mi svi iz opštine, svi političari, radnici iz ovih stručnih službi, kako bi jednostavno ublažili i prevazišli sve te neke probleme kad je u pitanju socijala. Za tu priliku izdvojim nekih 3 miliona dinara za početak, što je sasvim dovoljno, bar na onih iskustava koje imaju drugi gradovi, i tu normalno smo uključili stvarno ljude, profesionalce koji to rade profesionalno. Tako da će nosioci ovih aktivnosti biti Crveni krst i Centar za socijalni rad u Babušnici, normalno mi opština koja će sve to da prati, nadgleda i da finansira. I evo takođe moram da spomenem i projekat Exchange 4 koji da. Je prošao. Takođe evo sad koristim priliku opet da pohvalim tim ljudi koji rade u toj nekoj našoj kancelari za lokalni ekonomski razvoj. Žalosno je što nemamo nekih uslova da ih uposlimo trajno. Za sada to radimo nekim ugovorima na određeno, neodređeno, povremene poslove i tako, snalazimo se. Oni su ljudi godinu dana radili besplatno, volonterski. S kim radite? Samo evo da dovršim. Oni su radili volonterski, znači jedno godinu dana. Evo, zadnjih 3 meseca smo izdvojili neka sredstva da dobiju oni neku platu. Vidjet ćemo u narednoj godini kako ćemo da sagradimo te ljude. To je jako bitno. Exchange 4 sad i izuzetno su složeni projekti, projekti koji traže pre svega visoko obrazovanje, stručnost. Mi smo, poznavanje jezika. Poznavanje jezika, normalno. Mi smo za partnere uzeli našu okolokopštinsku opštinu Dimitrovac, sa kojom smo zajedno odradili sve to. I zahvaljujući tu nekim, da kažem, našim dobrim prijateljima, ljudima, mogu sami da spomenem jednog gospodina iz Hrvatske koji je stvarno stao uz nas i pomogao jednostavno opštinu, odnosno naš projektni tim, da neke nejasnoće vezano oko Exchange 4, koji su novina za sve u Srbiji, pa i za nas normalno, da lakše otklonimo, što je na kraju se pokazalo i urodilo plodom, da smo mi jednostavno prošli i tu smo ostvarili nekih preko 160.000 eura, koji se direktno odnose na prikupljanje primarnog otpada, čišćenje grada, kupovinu određenih vozila i sve ono što se odnosi na čistoću i održavanje, da kažem, čistoće same Babušnice, što je dobro. I Boga mi bravo. Samo bi tu na kraju još nešto rekao. Uspeli smo da zajedničkim snagama razrešimo, ja sam to i prošli put rekao, onaj most u Zvoncu koji spaja Zvonce, i odnosno put koji je u pravcu Zvonca Rakite, tako da ćemo razrešiti taj most koji traje od neke 2003. godine u nekom statusu, u nekoj jednoj blokadi pravno, isto takođe za vrzlami, gde smo uspeli da to razrešimo. Za tu priču isto izdvajamo određena sredstva, da najzad uradimo te prilazne puteve, pristupne u rano proleće, i da najzad i taj most se stavi u funkciju i da jednostavno počne to da funkcioniše i da radi. Evo, to je na brzinu. Takođe bih samo iskoristio priliku za neka najnovija dešavanja, koja su se dešavala juče. Uspeli smo da preko određenih, da kažem, nevladinih organizacija, za mene sve ovo isto takođe novina, kad je u pitanju socijalne inkluzije i poboljšanje uslova stanovanja Roma i Romkinje u Srbiji, napravili smo jednu izuzetno dobru priču sa jednom nevladinom organizacijom preko koje ćemo pokušati da ostvarimo sredstva, i upravo na osnovu tih razgovora, dogovora, mi smo napravili izuzetno kvalitetan dogovor, a već veće će uputiti predsedniku Skupštine zahtev za rebalansom, gde ćemo mi izdvojiti 5 miliona dinara sa kojima ćemo uzeti učešće u ovom projektu, a jednostavno donatori će izdvojiti 12 miliona naših 5, i ukupno ćemo sa preko 17 miliona uzeti učešće u sanaciji i poboljšanje uslova ovih kuća gde žive Romi i Romkinje. Tako da, evo, to je takođe na celu ovu priču, kada je socijalni moment u pitanju, mi smo, evo, i to progurali, to prolazi, i ja se nadam da ćemo već početkom januara imati, da kažem, ljude koji će iz jednostavno ove fantastične humanitarne organizacije biti u Babušnici i koji će raditi na obradi 30 kuća,
koje će se sanirati i koje su i ti stanovnici tih kuća koji su najugroženi sa tim uslovima stanovanja, najzad dobiti nešto lepo gde će moći da nesmetano oni i njihove porodice, pre svega dece, da dobiju sve ono što svaka porodica ima da mogu da žive i da funkcioniše. Samo ću se nadovezati na ovu poslednju priču o ovim organizacijama i o nama koji ćemo nas, ja sam već dobio kao predsednik Skupštine dopis vezano za ovo i to će ići sada na sednici koja će biti 26. decembra, gde ćemo imati rebalans. Sad, da kažem svim građanima, kada smo došli tamo negde u julu na vlast, mi smo rekli, evo, danas ćemo mnoge stvari da redukujemo. Pa nećemo da idemo u kafanu, pa ćemo manje da se vozimo, pa ćemo smanjiti plate. Odakle vi mislite da u 26. decembra rebalansom mogu da se izdvoje 5 miliona? Pa upravo od ovih ušteda koje smo radili u julu mesecu, avgustu, septembru, oktobru. E, to je baš zbog toga i meni je veoma drago, zato što svakodnevno dolaze građani i srpske nacionalnosti i romska populacija u strahovitih problema sa stanovanjem. Mi ćemo sa ovim jednim programom o kome je predsednik govorio da rešimo ta pitanja. I još jednu stvar da kažem, koju predsednik nije pomenuo, to je vezano, jer je on govorio o budžetu za narednu godinu, pri kraju godine smo i mi smo praktično, mislim da se danas i formalno završava tender, to sam ja najavio prošli put, za izgradnju parking prostora. O tome malo sam sada pročitao ovo što je CESID pisao, da su ljudi nezadovoljni saobraćajem, između ostalog i mestom za parkiranje vozila. Projekat, odnosno tender je završen i ja se nadam sa lepim vremenom u tamo negde, ako vreme dozvoli, možda bude i pre, ali ja mislim ne pre marta, da je tu sve završeno, doće građevinske mašine i radit će se parking prostor na prostoru starog igrališta i jedan novi teniski teren. Takođe, nešto što predsednik nije sada rekao, mi imamo kompletno urađeni projekat za staro igralište. Znači, kompletno urađeni. Ovo je, parking prostor i tenisko igralište su samo jedan segment onoga što staro igralište treba da pretrpi u pozitivnom smislu, da će tamo biti novi park sa parking prostorom i svim sadržajima. Mi se nadamo da ako Bog da i posle juna meseca, kada treba taj suficit o kojem je govorio predsednik da uđe u budžet, da ćemo mi imati sredstva da u ovoj godini pokušamo da krenemo i sa izgradnjom parka na starom igralištu. Gospodo, kad ste malo pre na početku rekli da je opozicija ćutala, ja sam zanemeo i evo sad ih razumem, posle ovako detaljnog budžeta koji ste rekli, koji zahvata skoro sve delove života, ja i ne znam šta su oni mogli da kažu drugo, osim ili da napuste ili da glase. Ne znam da li su glasali. Nisu glasali. Evo šta sad hoću vratiti, to će Dejana da pitam. 389.920. Miliona. Da, 389.920.000. U zemlji Srbiji je veoma teško praviti prognoze bilo kakve. Tako da ova projekcija budžeta je naslonjena, pretpostavljam, na sredstva koje ćete sigurno obezbediti. Šta vas je rukovodilo da napravite baš ovu cifru? Šta ste sve uneli kao pretpostavljenu dobit, prihod, utoliko prešto što vam je država smanjila ovo, skinula ovo i tako dalje, a imajući u vidu da ste vi nerazvijena opština, nigde mi niste rekli da ćete imati nešto dodatno kada je u pitanju taj deo. Dobro, to dodatno će doći kasnije u zavisnosti od budžeta koji... Dakle, vi se tome nadate? Nadamo se, naravno. Ja sam već u subotu... Treba reći. Ja sam u subotu razgovarao sa državnim sekretarom
iz Ministarstva poljoprivrede, gde smo dogovorili posetu državnog sekretara Babušnici, gde ćemo razgovarati o poljoprivredi. Predsednik je malo pre govorio o subvencijama koje ćemo mi i jednom pionirskom poduhvatu vezano za našu opštinu i za naš budžet, da ćemo i po konkursu raspodeliti tih nekih 3 miliona za početak. Celog leta su dolazili ljudi, raspitivali se o tome kako da dobiju neku subvenciju, proizvode određeno povrće, voće i tako dalje. Mi ćemo sada sa tim krenuti, znači preko javnog nadmetanja i konkursa, ali gledat ćemo da izađemo u susret, da izađemo u susret svakome. Što se tiče Ministarstva poljoprivrede, dobio sam uveravanja da će državni sekretar posetiti Babušnicu i mi ćemo baš pričati na tu temu i o ovome što vi pričate. A to je da dobijemo još dodatnih sredstava za neke stvari. Evo, ovo je takođe ova priča o ovim stambenim objektima je takođe dodatni prihod. Tako da se mi nadamo da pored ovih 389 miliona da ćemo i Exchange 4 koji će biti uključen i suficit, da ćemo dobiti još neku pomoć iz države i da mi praktično pokrenemo Babušnicu. Namerno sam pitao, tu je i prekogranična saradnja. Tako je, tu su projekti prekogranične saradnje. Utrećete preko 500, pretpostavljam, ukupno. Pa ja se nadam da će biti, više od 500. Da. Evo, da vam kažem nešto, ja znam da je budžet opštine Babušnica u celom okrugu najmanji. Da. I mi nemamo neke dodatne prihode. Dimitrovgrad ima prihode sa granici i tako dalje, mi to nemamo. Od železnice. Od železnice. Mi to nemamo, mi se prihode koje mi prikupljamo u Babušnici su veoma, veoma mali i mi se oslanjamo isključivo na Republiku. Govorio sam prošli put o tome da stvarno više nije to ni apel, nego to je vapaj za pomoć iz Republike, prvenstveno oko infrastrukture. Mi sada pokušavamo u 2014. godini da stvorimo jednu klimu, jedno mestašce, jedan gradić koji neće da liči na neke gradove gde se vode borbe tamo na Bliskom istoku, nego da je to jedan gradić koji ima zdravu klimu, ekološka je opština, bave se ljudi poljoprivredom, da kad se uđe u Babušnicu da je to čisto, da je zdravo mesto za življenje i da pravimo preduslove da možda već i u 2014. a govorimo o 2015. godini, pokušamo da uz jednu putnu mrežu, a od prošlog puta se promenilo to da smo razgovarali sa našim prijateljima iz lokalne samouprave ovde u Pirotu, da zajednički nastupimo prema vladi Republike Srbije da rešimo barem ovaj put, istorijski put i putni pravac prema Babušnica Pirot. Kada tu infrastrukturu dovedemo do te mere da kada potencijalni investitor može da komotno prođe svojim automobilom, da vidi da tu mogu da prolaze i neke veće mašine, da mi u Babušnici pokušamo da neku vrstu proizvodnje organizujemo, a sa organizovanom proizvodnjom i standard naših građana u Babušnici će sigurno povećati. Samo mi po nekoliko reči recite o zdravstvu, o kulturi i o obrazovanju. A sport? Na kraju. Mogu li ja pre toga da kažem nešto? Da. Evo da postavim pitanje i vama. Izvolite. Ja više volim da me pitaju nego da pitam. Mnogo je teže. Ajde, izvolite. Znamo da jednostavno svi govore o decentralizaciji, o jednostavno sagledavanje svih, da kažem, pre svega nerazvijenih delova Srbije, naročito vezano za jug i jugoistok Srbije. A opština Babušnica, pored svih ovih napora koje mi kao lokalna vlast pokušavamo nešto da uradimo, borimo se, doživjeli smo toku ove godine gubitak sudske neke jedinice u Babušnici. I pored svih aktivnosti i apela i molbi koje smo upućivali... Ja sam tu napisao sud i banka posebno. Da. To je jedan taj pek koji nam se dešava i pored toga što znamo da imamo 52 sela, da su neka sela udaljeni 40 km od same Babušnice. To je strašno. Da ljudi kada treba da dođu da
da overe bilo koju vrstu ugovora ili da nešto vezano one ostavinske rasprave, moraju da dolaze u Pirot. Jako im je teško, znači, doći do Pirota, teško za povratak. Znači, sve to komplikuje. Onda još jedno pitanje, da li mogu to da završe sve u istom danu i tako dalje, i tako dalje. Mi po tom pitanju smo upravo sada, evo, pravimo neke kontakte i gledat ćemo da omogućimo Osnovnom sudu u Pirotu dolazak sudija, vidjet ćemo trošku opštine, da ih dovozimo, vraćamo, da bar tu, ako možemo, taj dan za sudije da bude jedan dan u Babušnici, kada će oni dolaze, da opet kroz tu neku akciju, vidjet ćemo, nadam se da će biti to razumevanja, da jednostavno to oživimo i da građani opet koliko toliko budu sagledani u tom delu, da ne moraju da se imate tri dovte. A hoćete li imati bankarski dan? E, to sam teo baš da rastavim, ali... Mislim, nije smešno, bilo bi tužno. Pa nije tužno. Pored svih ovih aktivnosti, pored privrede koje koliko toliko stvarno u Babušnici nije loša, znači ne mogu da kažem da je loša, ljudi se nekako snalaze, bore, imamo tamo i određene proizvodnje i određene broj radnika i upošljen, imamo i neka nova zapošljavanja, imamo i neki investitore iz Bugarske koji sad dolazi u toku naredne godine, registruje čovjek tu, neko preduzeće, firmi su, evo sad neke mašine treba da instalira u toku ove i početkom naredne godine, tu je D-Company koji također ima preko 200 radnika, Lisca preko 200, Pogon Tigra preko 200, tekstilici koji u proseku imaju od 50 do 100 radnika, njih tri, znači pored Lisce, još druge firme po 50-ak radnika, da jednostavno doživimo da nemamo nijednu banku. Mislim, stvarno, to ja to ne mogu da shvatim. Ja i kao predsednik opštine, evo Dejan kao predsednik skupštine, svi mi, svi ljudi iz privrede, non stop pokušavamo, zovemo banke, pravimo kontakte, razgovaramo i evo ja koristim priliku stvarno da pošaljem jedan apel, da bilo koja banka, ako ima tu neku ekonomsku isplativost, a sigurno je ima, dođe u Babušnicu, a mi smo tu da stanemo uz nju, a mislim da će posle ovih dešavanja i fizička lica, i privrednici, i pravna lica stati uz tu banku kako bi jednostavno njoj bilo isplativo i da ostane na tim prostorima. Dejane, da odmorimo malo predsjednika. A deki ako može za zdravstvo i za... Zdravstvo, obrazovanje, kultura i sport, ali po minuti po za svako. Pa dobro, morat ćemo da govorim prvo o zdravstvu, pošto da. Ste to prvo pomenuli. Moramo da napravimo jednu klimu u našoj zdravstvenoj ustanovi. Čini mi se da već dugi niz godina mi imamo u našoj ustanovi. Ja govorim iz sada za početak politički vezano za zdravstvo iz ugla politike. Da te neke struje, te neke frakcije gore u domu zdravlja moramo da prevazilazimo, jer to remeti i naše neke angažovanja dole iz opštine i nešto što smo uradili. Evo, recimo, vi znate da preko projekta, preko granične saradnje, Dom zdravlja u Babušnici je dobio preko 30.000 evra u robi, odnosno u opremi, medicinskoj opremi, tu je kombi vozilo, pa su tu raznorazni aparati. I moramo stvarno da nešto što treba prema Republici da takođe tražimo vezano za zdravstvo je da podhitno rešimo hitnu službu. Nama se događa da, recimo, u popodnevnim satima imamo taj problem da zdravstveni radnik, lekar, ne može da napušta radno mesto, a on je sam dežurni u našem domu zdravlja, znači nemamo hitnu službu, da praktično su nam ljudi umirali na ulici. Možda ako da je lekar bio, možda bi mu pružio adekvatnu pomoć, ovako dođe radnik vozač koji praktično mora da doveze to lice do doma zdravlja, ali ono nije zdravstveni radnik, tako da pitanje kakvu mu tu prvu zdravstvenu pomoć pruži, a ona je, čini mi se, i najbitnija. Tako da je pomoć oko organizovanja hitne medicinske službe veoma bitna za zdravstvo i mi ćemo se u narednoj godini truditi oko toga. Što tiče kulture, mi imamo Dom kulture i on sprovodi određene akcije, međutim, nešto što malo pre nismo pomenuli, a može biti segment za razmišljanje za naše organizacije i udruženja građana, pa čak i iz domena kulture, je to da smo mi opredelili preko 3 miliona sredstava
koja će takođe po prvi put ići preko preko konkursa za naše organizacije, gde ćemo mi nagraditi desetak ili možda manje u zavisnosti od sredstava koje budemo po pojedinačnom projektu davali, da se javljaju udruženja građana i nevladine organizacije, pa čak i iz nekih, slobodno mogu da kažem, projekata koji su vezani za kulturu. To je dobro, da. Tako da nije samo da nije samo ograničeno na Dom kulture, nego širimo sada tu priču. Ima dosta pametnih i mnogo pametnih ljudi u Babušnici koji nedovoljno su iskorišteni. Ovako im pružamo šansu da se za početak sa nekim skromnim sredstvima pokažu, a kasnije ako Bog da, da vidimo da oplemenjujemo taj život. Što tiče sporta... Ne, tu su i kolege medije hoćeli da brinete više o radiju. Što se tiče sporta, a medije ćemo, kao što je rekao, sam za kraj. Dom kulture, pa zato sam mislio da je to u okviru tog. Ne, mediji su posebna priča, zato što mi ne koristimo uslugu samo jednog medija, Radio Babušnice. Evo, sada smo ovde, kod vas, to je televizija Pirot. Dobro, ali ipak su oni vaši tamo. Oni su tamo naši. Ja se nadam da će sa novom godinom, i o tome smo razgovarali i mi na koaliciji, da naš medij mora da preraste u nešto više, da mora biti kvalitetniji, da možda treba razmišljati o tome da on preraste i u neku vrstu naše lokalne televizije, da mora da se značajno ide u korak sa novim tehnologijama, sa internetom. Vi ovde u Pirotu imate portal vašeg radija. Informisanje u Babušnici je veliki problem, zato što se ljudi informišu po principu rekla kazala. Zbog toga, zato treba mediji da bude jači. Reći ću vam sada, zbog toga nam je i dva meseca u opštini privredni kriminal. Nemam ja ništa protiv toga što su oni tamo, neka oni rade svoj posao, ali je to po anonimnim prijavama nekih ljudi, prvenstveno mislim zbog neobaveštenosti. Znači, princip rekla kazala u Babušnici mora da se promeni, i naši građani, evo, mi smo danas došli ovde i ja bih svaki dan dolazio i pričao onome što mi želimo da radimo. Ali ovo je pirotski radio. Naš radio u Babušnici treba da organizuje ovakvu vrstu emisija, gde ćemo mi na adekvatan način moći da kažemo i da prezentujemo ono što imamo. Dobro, mi ćemo sa zadovoljstvom ovu emisiju ustupiti kolegama. Ok, u redu. A ne, mi smo imali jednu situaciju, i predsednik opštine i ja smo bili mnogo nezadovoljni zbog toga što je naš sa izveštaja sa opštinskog veća koje je bilo pre par dana, ni jedna rečenica nije otišla u etar vezano za budžet koji smo tada usvojili, nego o nekoj tački dnevnog reda tamo koja je po nama totalno onaj, ima svoju težinu, ali nebitna bila u tom trenutku. Dobro, nemojte kolege da nam dirate. Ne diram kolege, ali neka vrsta odgovornosti, ne samo govorio sam malo pre o tome da će biti rigorozna kontrola od nove godine, pa samim tim će biti rigorozna kontrola i u medijima, ne da se cenzuriše nešto, nego da se pravovremena informacija pruža građanima, jer dolazimo do ovog problema. Što se tiče sporta, mi smo ove godine imali takvu situaciju da je sport dobio izuzetno velika sredstva. Ja se nadam da će naši sportski klubovi opravdati to što su u ovoj godini dobili. Za početak u novoj godini dobit će nešto manje. Sa suficitom koji očekujemo da se tamo u junu mesecu ubaci u budžet, ako je nešto zafalilo našim sportskim klubovima, da će biti za drugi deo godine. Znači, sva sredstva sada plasiramo na ove projekte o kojima je govorio predsjednik, a što se sporta samo tiče, ja se nadam da će naš sport, babušnički sport, koji je uglavnom na nekoj rekreativnoj i amaterskoj bazi, osim
karatea, gde, gde postižemo vrhunske rezultate, sada u zadnje, u zadnje vreme i stoni tenis, i tenis, Lužnica, Niška, Niška zona, oni dobijaju ovaj sredstva kao da su praktično u Srpskoj, u, u, u Srpskoj ligi. Mi moramo da, da ovaj, malo, ajde po znacima navoda, pročešljamo ovaj, sve te stvari i da vidimo šta hoćemo od sporta. Ako sportska hala zaživi, jer naši sportisti u, u ovo zimsko vreme nemaju gde da treniraju i onda su u velikom zaostatku za, za, za okruženjem i bavimo se sportom na jedan amaterski način. Da, ali vi imate teniske terene, imate bazen, imate futbalski, imate onaj rukometni halu ćete napraviti. I sve je to, sve je to za, za te, i sve je to za treninge, sve to za treninge. Govorimo sada o, o, o sportu koji je na, na jednoj više, višem nivou. Ako želimo da se bavimo i da imamo kvalitetne i takmičare i da Babušnica ovaj, po tome ovaj, bude poznata, pod hitno moramo rešiti sportsku halu, ja se nadam da ćemo je rešiti u narednoj godini. Nisam pomenuo, mada je ovde ima u, ovome, u istraživanjima turističku organizaciju i rad na afirmaciji, vi ste lepo rekli, Bog vam je podario predivnu prirodu. Vidim ovaj mladi gospodin koji je tamo, veoma često ga uključujem u program, imali ste neke afirmativne sportsko-turističke manifestacije, tako da sa te strane vi možete kao Crnogorci da se reklamirate kao ekološka država, odnosno ekološka opština. Ne, pa dobro, ovaj, možemo mi da se reklamiramo, ali... Ne, ali, ali to je dobro, aktivnosti predu, su dobro. Imamo sve preduslove, ali još dosta toga treba da se uradi da, da bismo bili ekološka opština. Ja bih samo se nadovezao na, na ovu priču i rekao, sve, kad je u pitanju i zdravstvo, i kultura, sport, turizam, sve ove pozitivne akcije, lepe akcije, normalno finansira većim delom opština Babušnica. Opet je to... Mora jedan, se, niko drugi opet neće to, dinar da da opet, ni u Pirotu. Tako je, opet to finansijski moment, znači gde opština izdvaja i domu zdravlja poveća sredstva. Tako i sve je. One akcije za nas koje su vezane s dom zdravlja, a odnose se pre svega i na rekonstrukciju ovih kotlova za grejanje i da i ove mreže za grejanje koja je rađena i kupovina ovog vozila sve iz projekata, znači sve to su poveća sredstva koje izdvaja opština. Takođe domu kulture za sva ona lepa, da kažem, letnja dešavanja, sad i zimska dešavanja, sve one manifestacije koje su za nas, pozorišne predstave, koncerti, znači sva ta lepa dešavanja opet su na budžetu opštine i većim delom izdvaja opština Babušnica. Svaka čast, tu su i oni donatori koji doniraju određena sredstva, ali zbog ovog vremena u kome živimo sve su manja, sve je teže i pored toga što nam je budžet, da kažem, skroman, mi eto nekako se borimo da jednostavno sve to pokrijemo i da zadovoljimo. Draga moja gospoda, vi imate još jednu sednicu, mi ćemo zvati Dejana Lazarevića da nam po običaju kaže kako je bilo. To će biti možda poslednje javljanje za ovu godinu, mada uvek smo tu za sve ono što treba. Ja ću vam omogućiti da mi ćemo vam kad krenete dati disk sa ovim razgovorom. Mogu da vam se pohvalim da je na našem portalu video prenos onog razgovora pre mesec dana rekordan broj posetilaca pratio. Pretpostavljam će biti tako. Moćete dobijete ako želite video materijal, ako imate gde da, da ga tamo emitujete. Ne znam da li ima portal vaš radio ili Dom kulture, ali za kraj, zato sam i rekao da će čuti. Izvolite, kraj godine, poruka. Neka to bude znači, i poruka i čestitka, da, ne mora ja da bude. Ja ću reći, ja predsjednik, ovaj, pošto je predsjednik opštine, će on će da, da zaokruži. Da. Ja bih ovaj, želeo da svim našim građanima na teritoriji opštine Babušnica čestitam nastupajuće ovaj praznike, Novu godinu i Božić, da imaju puno zdravlja u narednoj godini, mislim da je to najbitnije, a što se tiče nas i našeg odnosa kao lokalne samouprave sa njima, drago mi je da postoji jedan ovakav dokument gde nam daje neku vrstu legitimiteta za, da nastavimo dalji rad, a sve ovo o čemu smo danas govorili, rok je tu do početka leta da se nešto u, ovoj, u, u Babušnici promeni, da se promeni na bolje, da se nešto vidi, da
građani budu i sa tim zadovoljni, da ulepšamo Babušnicu da bismo mogli da privučemo i neke investicije koje tako želimo, jer u ovom dopisu koje je i istraživanju koje je radio CESID, veliki broj je nezaposlenih naših ljudi na našoj teritoriji, što smo mi naravno i znali. Gospodine predsjedniče, izvolite. Ja bih također iskoristio priliku da svim građanima opštine Babušnica, građanima Pirotskog okruga, poželim puno, pre svega, zdravlja, sreće, uspeha, pa Boga mi, u ovim teškim vremenima i para, i da poželim da naredna godina, iako su predviđenja da će biti teška, bar u našem okrugu bude lakša, da ljudi nađu posla, da dođu investitori, da jednostavno kroz sve te pozitivne akcije jednostavno nam bude lakše svima. Gospodo, ja vam samo dve stvari želim. Jedna je dobro zdravlje, a druga da vas puste da radite. Hvala vam lepo, želim vam sve najbolje. Hvala vam vašem radiju.